Pored jednog od najluksuznijih naselja u Beogradu, nešto poput holivudskog Bel Aira, nalazi se I ovo što liči na jednu siromašnu favelu. Beograd ima srce za sve. A u Beogradu postoji I prava oaza mira, autonomija za sebe, umetnička kolonija na Banovom brdu. Televizija Metropolis danas je gost gospodina Miodraga Živkovića, jednog od najpoznatijih jugoslovenskih vajara. Baš je lepo biti gost jedne umetničke porodice. Zorica I Miodrag Živković nas ovde nude goste I pričaju nam divne priče o istorijatu svih ovih dela oko nas. Ipak prvo pitanje za gledaoce Beogradskog četa je kada I kako je nastala ova, vi ne volite da se kaže kolonija, ali jedna umetnička jeli, naseobina u Beogradu? Ova umetnička naseobina, pošto ja ne volim kolonija je nastala negde 65. 66. godine. Ne znam koliko je građana, nije mnogo građana, je vjerojatno jednu godinu. I kao što vidite, još traje. Ima koliko ateljeja? Ima 11 ateljeja. Tu su, uglavnom, najviše ima vajara nego slikara, a I tu su I vajari slikari. I kroz ovu koloniju je prošao, mislim, on je boravio jedan značajan broj naših istaknutih stvaralaca. Ova kolonija je bila zamišljena ne samo kao zbrinjavanje umetnika, omogućavanje da mogu da rade. Naime, ja sam ovaj atelje dobio putem konkursa. Bio je raspisan konkurs Grad Beograd za dodelu ovih ateljeja. U to vreme ja sam bio relativno mlad, ne mnogo mlađi nego sada. Nismo ni sumnjali u tako nešto uopšte. Tako da sam ja taj atelje dobio na konkursu. Znači sve što sam u životu stekao sam dobio na konkursima. Jedino što se moja supruga zaljubila u mene. Jednom je kod mene, ja sam imao atelje na Senjaku u Kozjaškoj ulici. Bilo bi lepo da sam I ja kozak bio. To je bio jedan mali atelje, neka bivša prodavnica, trgovina, mešovite robe, 3,5 sa 5 metara. Ja sam uglavnom tu radio nešto unutra, a nešto na ulici, pa su se to okupljala deca. Ja znam, sećam se, tamo sam radio projekat spomenika bitke na Sutjesci. I onda sam ja te makete iznosio napolje I to smo snimali na ulicu. U stvari, bila tamo neka livada, to je gde onaj rudnik bio, tamo je neko obdanište, ne znam šta je. I to su svi znali šta se radi. I tako se to radilo. I bio taj ruski, jedan ruski umetnik, ne znam kako se zvao, da li je to bio je dobio 2 Lenjinove nagrade za umetnost. I pita me, hoćete mi reći kako, otkud tamo, kako oni kažu, monumentalnost kod vas, vi ste sve monumentalno. Kada je to iz prostog razloga što je moj atelje vrlo mali
Ja ne mogu nijednu skulpturu da zamislim da stoji u tom ateljevu. Jugoslavia, znate, u ono vreme je bila velika. Imali smo bogatstvo po nacionalnoj liniji, po nacionalnim kulturama. Imali smo bogatstvo po druženju. Imali smo bogatstvo i mogućnosti, velike mogućnosti za izlaganje. Znate, šta sad imamo? Od Beograda do Kragujevca i ne znam, nemamo ni Prištinu sad. Znači, mogli smo da izlažemo u Zagrebu, Ljubljani, to su bile razmene i tako dalje. Radio sam ovdje niz stvari. Između ostalo, kad već pričam o tome kako je taj prostor bio vrlo širok, kako se ljudi, kako je to dobro bilo za razvoj umetnosti, naša umetnost je bila poznata u svetu, posebno oblast memorijala. Posebno oblast memorijala, ona je jedno vreme bila jedna oblast koja je bila najinteresantnija ne samo u Evropi. Jer su tu nastala neka potpuno drugačija ostvarenja vezana za, eto, za neku borbu koja je ovdje vođena. Izvinite, ovdje kad govorite o stranim zemljama, vi imate jedan svoj spomenik u Latinskoj Americi. Da, ja ću da kažem, imam jedan spomenik u Čileu. U Čileu. To je u Čileu, to je preko puta ognjene zemlje u Punta Arenasu. To je spomenik Jugoslovenima. Naime, useljenicima iz Jugoslavije. Pre izvesnog vremena sam, vidite kako se stvari menjaju. Ja sam tamo boravio jedno 6 mjeseci, to smo tamo gradili. Pre izvesnog vremena na internetu smo pronašli jedan isečak iz novina čileanskih, gde piše spomenik hrvatskom useljeniku. Tako da ja sad imam spomenik u drugoj zemlji koji nosi drugačiji naziv. A pa dobro, mnogi istorijske činjenice su promenjene. Kad se bude Kosovo odvojilo, imaću spomenik u drugoj državi, ako ga ne sruša. Da, naši gledalci često vide, a mnogi ovi mlađi verovatno ne znaju, da u centru Prištine spomenik koji najčešće na televizijskim ekranima upravo vaš i da se dole nalazi potpis. Ali nisu uspjeli da ga sruše. Oni koji ne vole umetnosti, ne cene ljude. Vidio sam eksploziju te, ali nije uspjela. Znači ovdje, onda imam u Beču spomenik Jugoslovenima koji su pali na teritoriju Austrije u Drugom svjetskom ratu. Imam spomenik Kosturnicu u Italiji u Gonarsu, to je također dobijena nagrada. Pa imam u inostranstvu, Sutjeska je sad u inostranstvu. Šta vam je najteže bilo kada ste radili recimo te velike spomenike koji obilježavaju teške momente naše istorije, poput Tjentišta, poput Kragujevca? Koliko je to teško, koliko to umetnik nosi u sebi i koliko može da pobegne kad završi to svoje delo, koliko ostaje to u njemu, koliko je potrebno vremena da se oslobodi cele te slike u koju mora da uđe? Znate kako je da vam kažem, recimo ja kad sam radio spomenik đacima u Kragujevcu, nije mi bilo ni malo lako. Zbog toga što sam ja spomenik, dobio sam tu prvu nagradu, pa su onda pitali može li da se realizuje. Tu su bili recimo značajni umetnici Mihajlo Mitrović, pa Kun, pa je bila ona Jovanka Jeftanović. Znači, to su sve ovako značajni ljudi bili u žirijima onda, koji poznaju stvari. Ja sam sa svojim saradnikom Fekete Lasom, Vladislavom, on je Mađar bio, dugo je godina sarađivao sa mnom, sa Dolinarom i sa mnogim vajarima. Mi smo to radili jedno leto. U Kragujevcu direktno smo radili spomenik u gipsu, u prirodnoj veličini, a on je negde 8 metara visina sa nekih 15,5-16 metara širine. I mi smo to radili na licu mesta normalno, da se spomenik, pošto se nalazi iznad same grobnice gde je streljano negde oko 300 učenika i oko 18 profesora, to nigde ne piše, ne znam zašto nisu dali da se napiše, ni ono vreme nisu dali. Znate, tu su dolazile majke, još ima bilo majke, sestre, rodbine i tako dalje, i to su bili trenuci dosta teški.
na koncu vi ste morali da izražavate neku ideju vezanu za streljanje đaka, a da opet ona bude govori o tom streljanju, a opet da ima neka je taj. Recimo, ja sam taj spomenik nazvao presečeni let. To je u stvari jedna kamena gromada raspukla na dvoje, koja je težila da se uzdigne iznad prostora, ali je njen let presečen, kao što je presečen život velikog broja te deca tamo, tih đaka. Tako da imali smo raznih doživljaja, već kad pominjete, jednom je došao, ja ne govorim ni jedan jezik, samo jezik skulpture i srpski jezik. Mislili smo da nama su vajarima ne treba, umetnicima uopšte, vidiš delo, to je tačno. Ali u komunikaciji sa drugim ljudima, to je potrebno, znate. Jednom je došla jedna grupa, ja mislim da su to bili Holanđani, četiri žene tako srednjih godina, i onda sam ja njima objašnjavao fekete na mađarskom, ja na srpskom, 7000 streljan u Kragujevcu, 300 đaka. Đaka, oni su znali sve to, ipak su znali, ali im tako. I kad su odlazili, ja njima kažem, auch wiedersehen. Znate da vam kažem. Znate kad se nešto iznenada dogodi, oni su stale u mestu, okrenule se, pljunule dole na zemlju. No, auf wiedersehen. Goodbye. Ne vole Nemce. I ja sam isto morao da pljunem, normalno da kažem. Goodbye. Mi smo bili potpuno slobodni. Život je bio drugačiji, sigurniji, stabilniji. Imali ste tu takozvanu višu klasu, pa srednju klasu, pa radničku klasu takozvanu. Kod nas umetnici su uglavnom živeli od te srednje klase. Ta srednja klasa je uništena, zato i umetnici danas jako loše prolaze. U ono vreme, ta viša klasa, ona je, verovatno su oni imali neke tantije, nešto su dobijali više nego obični ljudi, možda su nešto i, neko je možda nešto i krivotvorio, kako se to kaže, ali uglavnom oni su ipak imali razumevanja za umetnost i za stvaralaštvo uopšte. Iz kojih razloga, ja ne znam, ali i Beljovi, među njima izuzetno obrazovanih i velikih ljudi. Mi danas toga nemamo, u toj više srednju klasu nemamo. U ono vreme čak su i radnici imali potrebu da imaju nešto u kući. Pa vi znate da se naša, ja sam rođen na selu, uvek iznad šporeta stajala ono kuvarica, pa neki natpis i tako dalje. Pa na koncu od pećinskog čoveka, običan čovek je želeo da ima nešto što je malo oblikovano, što ima, što nije obična stvar, tako da je naš narod, iz čega se može zaključiti da naš narod voli umetnost, a s druge strane, ovo je izuzetno talentovan narod. Ja sam dugo godina na akademiji, pa to znam. Ima li nade da ovo selo, ajde da ga zovemo, ova autonomija vaša u sred ovog velikog grada gde ima, vi ste stišnjeni, s jedne strane imate najluksuznije zgrade u Beogradu, diplomatsko naselje, ali tu ima i ovih veoma siromašnih romskih favela gde ljudi žive još uvek u kutijama, kartonima, ali vrlo časno i pošteno oni žive taj svoj život, vrlo dostojanstveno. Ova vaša autonomija ovde zaista je neobična. Ima li šanse da vi otvorite vrata i da nekako, kao u inostranstvu što postoji, da neki investitor uđe pa da ovo osmisli tako da mi bar nekoliko puta godišnje uđemo i budemo zajedno da podelimo neke lepe stvari? Ima šanse, to bi bilo jako dobro. Mi smo to razgovarali na tu temu, ali ne žele to svi. Ne žele to svi i to je dosta teško. Malo se i dogovorimo, pa onda neko hoće, neko neće. Što se mene tiče, ja mislim da ćemo mi, ja i Zorica, Milica Stevanović, verovatno i još neki tu, ne znam, Milun, da će i drugi, možda ćemo mi ipak pokušati da tu ideju realizujemo. Znate. Miodraže, hoće li
članovi ove, ajde moram da kažem, ovaj, umetničke kolonije, sesti jednog dana zapisati po nešto o ovih 40 godina, da ostane neki pisani trag? Pa ostavili smo ovaj pisani trag. Evo zašto. Ono što smo mi radili u svoje vreme, ili ta skulptura koja nije... Nemojte me vući za jezik da moram svašta da vam pričam. Kažite. Pa nemojte, molim vas, pa naša umetnost se uništava. Mi nemamo ništa svoje. Ti danas ne možeš da imaš nešto što se vezuje za tvoju tradiciju, za tvoju kulturu. Danas je sve nešto, ili neko žvaće luk pa plače, ili prave neke, kako se zovu to ove, instalacije. Pa da su naši preci tako pravili hramove ili neka druga zdanja kroz istoriju, nama ništa ne bi ostalo. Prema tome, ono što smo mi radili još i ostaje. Od ovih koji sad rade, nećete imati ništa. Tako da, da je to, to je to. Mislim, onda smo mi totalno dezorijentisani. Znate, ovaj, i naša, znate kako je, nama se, mladim ljudima se nameće šta treba da rade. I šta da misle. I da, šta kroz da misle, odbir kako, umetnosti jesu, i muzike nameće im se i šta da misle. I šta će oni da rade. Nemaju mnogo toga što baš, možda će negdje izložiti neku svoju skulpturu pa će ih uzeti. Zato, molim vas, mi nemamo čak ni slobodne izložbene izložbe. Manifest. Mi nemamo više oktobarski salon. Njega je neko drugi zgrabio i od njega napravio nešto, nešto što nema veze sa oktobarskim salonom. A da li biste se složili sa konstatacijom da je umetnost, ako možemo da kažemo, u ranijim periodima u istočnoj Evropi, zbog ideologije bile su prosto usmerenije umetnosti, pa onda šta je znam u kapitalizmu, financijeri. A ovo kod nas sada, bar meni se čini kao novinaru koji nije toliko kao vi, kao profesor akademije, upoznat sa svim, čini mi se da su financijeri ovde toliko usko usmerili te projekte i te, kako ih vi zovete, instalacije, da bukvalno se gubi svaka suština, ne samo povezanost sa korenima, nego i u teatru imate odbir predstava koje su ne tako bliske našem mentalitetu. U filmskoj industriji imate neke filmove koji dobiju nagradu, dobiju aplauze na premijeri, više nikada nigde se ne gledaju. Pa šta, smo im imalo krivi što se ne bunimo? Mislim, naša generacija. Prosto, ovaj, ne znam šta da kažem. Ja sam dužan, ima tu mnoge stvari, moram da kažem, ovaj, niko vas više ni za šta ne pita. Niti oni poštuju neka vredna ostvarenja, niti ljude koji su ih stvarali. O tome odlučuje ko zna ko i ko zna kako. I to je tragedija. Ko pravi oktobarski salon? Oktobarski salon je bio zamišljen kao manifestacija gde će da izlažu svi umetnici. Dobro, uz neki odabelj. Onda svi vas guraju u neke pravce. Danas u umetnosti ne postoji pravac. Postoje ličnosti. Ali kod nas ni to ne poštuje. Oni traže ličnosti, ali u određenom... koje će raditi u određenom... Kako im se kaže? Programirane. Znači, nemamo mi. E tu moram... Govori se da je za vreme... Ja ću sad vam kažem jednu, da napravim jednu paralelu. Govori se da je u ono vreme vladavine, komunističke vladavine, da je bila diktatura, da je vladao socijalizam. Ja vam tvrdim da je daleko veća diktatura posle socijalizma nastala posebno danas. Te slobode nema. Na koncu kod nas nikad ni bila takva. Bilo je tu. Znate, taj socijalizam se pojavljivao u obeležavanju nekih ovaj, događaja iz rata i tako dalje. I onda su ljudi radili svašta. Ako su radili, pa znate šta, ako jedan Radovan je u ono vreme napravio figuru, Radovan je jedan vajar, znate, vrsni vajar, svetski vajar, koja i danas može da stoji radistička. Pa onda Sreten Stojanović, koji je radio mnoge stvari, pa recimo, ovaj, pa onda ovaj, kako se radio, koje konječke skulpture radio pred Skupštinom. Zorice, pomogni mi, molim te. Tomar Osandić. Tomar Osandić,
Oni su čitavog života radili svoju skulpturu. Ona je bila neka vrsta, realizam je strašno širok pojam. Realizam ne mora da bude onaj ruski, makar da i oni. Pa molim da šta mi imamo na trgu Marsa Jeglesa ili sad trgu Pašića. Pa to je takav socrealizam neviđen. Jeste to radio moj student. Ali to nije to. Niti je skulptura dobra, niti je na pravom mestu, niti su odnosi dobri, nego su da bi povećali dimenziju, oni su ga nasaračili tamo na onaj veliki obeliski i tako dalje, što Pašić nije bio. Sad je potekla neka ideja, ne znam od koga, kao da se jednom godišnje pozove jedna grupa umetnika, a tu će grupu opet da odabere neko. Finansijer, verovatno. To će opet biti neka nevladina organizacija. A ko daje financije tome ko bira? E pa to je ono što mene brine. Sve više nevladinih organizacija iz inostranstva usmeravaju ovu kulturu. A nemojte samo da mi pominjete ove nevladine organizacije. Zašto? Treba otvoreno govoriti o tome. To je strahota jedna. E, se apsolutno slažem sa vama. Strahota jedna, da, da. Zato što mislim... Mi se nadamo, znate šta da vam kažem, mi smo ljudi, umetnici su ljudi koji se bore da to je njihov život. Oni stvaraju. Oni ne bi mogli da postoje da ne stvaraju. Ali slobodno da stvaraju. Slobodno stvaraju. Slobodno. Toga danas nema. I još nešto. Trebalo bi, recimo, kad su u pitanju naše škole, trebalo bi da se pronađu sredstva, recimo. Pošto su naši umetnici, mladi koji završe fakultet, oni su, ne znaju gde će. Da ne bi bili dezorijentisani i učinjeni u neke igre, makar da i tu nema neko naročito financiranje, bilo bi dobro kad bi država pronašla neke mogućnosti da svaki student koji je dobar, bar oni najbolji koji imaju, recimo, da imaju mogućnosti, recimo, da im se da, da oni, recimo, jedno godinu dana, dve godine mogu da rade na miru, da ne zavise ni od koga. To je bilo sjajno. Onda ne bi niko na njih mogao da utiče. Imali bi potpuno samostalne, slobodne ljude koji slobodno razmišljaju i koji stvaraju. To je bila jedna dobra ideja.